Mala priča iz Zmajevog nevena. Lenji Mita. Svi u kući su već davno poustajali, mama i tata otišli na posao, kum Stevica Gajin već kupi knjige da ide u školu, jer prvo školsko zvono tek što nije udarilo, a Mita, lenji Mita, još leži u postelji i spava. U trpezariji ga čeka baka sa doručkom. Čeka, a Mita spava i ne misli da ustane. Ako Boga znate, ljudi, kako se to može tako dugo spavati? Da vam istinu kažem, meni se sve čini kao da naš Mita baš i ne spava. Bog i duša, tako je, on samo se tegli i zatvorenih očiju premišlja šta će biti bolje, da pojede nešto, a onda krene u školu, ili da se doručak žrtvuje pa da se ostane do 9 sati u postelji. A za to ne treba velike majstorije, samo da se napravi kao da vrlo čvrsto spava. Zamalo se tako i dogodilo. On bi se odrekao doručka samo da može duže leškariti, a u takvom premišljanju bi ponovo zaspao. Ali taj račun mu je pokvarila njegova baka. Posle dužeg čekanja njenog slatkog Mite, a kada joj je to već dosadilo, ona je poslala tetka Caju da malo prodrmusa tu tromu vreću. Ustaj, lenštino jedna, zakašnićeš u školu, reče mu tetka Caja. Mita se pravi nevešt i počinje da hrče, ali je tetka bila odlučna. Ona pođe ka stolu na kome se nalazio bokal hladne vode, usput govoreći: sad ćeš ti skočiti kao oparen dok ti se ova kišica prospe na glavu. Ali Mita i ne dočeka kišicu, već na same te reči zaista skoči kao oparen, obuče se i ode u školu. Ali učitelj je već ušao u učionicu i kada ga je opazio, dočekao ga je ovim rečima: ako više voliš da spavaš nego sa svojim drugovima da sediš i učiš, idi kući pa lezi još malo. Mita je pocrveneo od sramote i uvideo da je lenčarenje ružno. Zarekao se da više neće tako da radi. Što je kazao, to je i održao. Sada nema nikog boljeg i vrednijeg, više hvaljenog od našeg Mite. Poslovica: lenjost je svakog zla početak.